Evo, dakle, vidjeli ste pre reklama, dakle, naša gošća Goga Sekulić. Gogo, dobro jutro. Dobro jutro. A tu je momak kog, ja mislim, niste vidjeli pa 10 godina, Ivan Sexpress. Ivane, dobro jutro. Dobro jutro, Ivane, dobrodošao u naš jutarnji program. Bolje s naš. Evo, Gogo, da krenemo od tebe, Ivane, ako nemaš ništa protiv. Ma, naravno. A, da, mi je prednost. Gogo, evo, vidjeli smo, dakle, spot za numeru Muška lutka. Ima dosta tih nekih zanimljivih detalja vezanih za pesmu. Pesmu je radio, u stvari, ajde možete šti. Ovo je grčka pesma koja je već puštala se poslednjih godinu dana i po našim klubovima, DJ Pantelis je radio. Ja sam dobila prava, to je skupila te pesme, jer mi se je mnogo dopala. A što se tiče kod nas ovde, imam znači remix od DJ Pantelisa, koji je identičan od te Grkinje, a tekst kod nas Marina Tucaković, aranžman Kobac, spot Dejan Milićević i moram da kažem, dobila sam pohvale za styling, to je radio Željko Petronivić, kao što je radio i za ove moje fotografije. Fotke su prelepe, Dejan Milićević, tako da ću vam pokazati kako to sve izgleda. Evo, imate unutra kao malu knjižicu. Izdala sam ove godine za Gold Music, pre nekih mjesec dana i prvo ti kažem, zadovoljna sam. Što se tiče Muška lutka, ona je krenula malo ranije, pre ovaj izdanja. Hoćemo da pogledamo? Hoćemo, ja samo gledam koja kamera. Evo ovdje. Tako da se Muška lutka vrti, već se par pesama pored Muške lutke izdvojilo, Sama se pozvala, Nagrada i kazna. Eto, čekamo još, pokazat ću vrijeme koje će pesme. Ovo je možda najzanimljivija slika. Medna interesantna slika, a da, to je ta. Ovo je momak. To je ta. To je, mislim, umetničko delo. Da, baš umetničko delo. Da, a? Da. Lepo, je li to Vlada na slici ili... Da, ja i Vlada. Ili 57. Yes, pa, e, svake čast, pošto da ne kažemo ljudima. Jeste, da, evo, otkrili smo tajne. Vlada slobodno. Gogo, ti iza sebe imaš 7 albuma, je li tako? Da, i nekoliko singlova. Da, i 16 godina karijere, je li tako? Je li imaš? Pa, 12 godina javne scene, a pre toga sam radila po beogradskim klubovima kao klinka, tako da 15-16 godina pevam, da. Da, misliš li da je... Samo da kažem, imam 25 godina izbog biletina šansa. Kao da ne pomisle. Misliš li da je bilo lakše tada početi... Pa iskreno ti kažem, ne znam, meni bi sad bilo super, čini mi se da je sad lakše, ima dosta emisija ili Grand Zvezde, kažem da su tad bile Grand Zvezde pa da se mi lepo prijavimo i da sve to ide, ali recimo eto, ja sam ono kao išla u školu, posle upisala faks, mogla sam samo vikendom pevam po tim našim jačim diskotekama i klubovima, onda sam otišla za Švajcarsku, prijavljivala se neka razna takmičenja i pobedila, bila prvi glas i odlučila lepo da dođem u Beograd da snimim CD. Da, sjajno, evo sada ćemo i vidjeti jedan od tvojih prvih spotova, u pitanju je spot za numeru Ljubavnica. Ljubavnica. Da. Recimo... A ne, ovo je katastrofa. Ovo je katastrofa. A ja sam očekivala isto Ljubavnicu. A ja sam očekivala, kao što sam i najavio, ali ne veze. Ajde malo prokomentarišemo ovaj spot. Dakle, u spotu se pojavljuje... Bajko. Bajković. Bajković. Koja nam je za Partizana uzela drug mi je zvezda. Eto vić. Kako je došlo do ove saradnje? Pa mi se znamo dugo godina, kad ima ko vremena, tako smo se i družili. I eto, nekako mi je dunulo, ja sam rekla, molim te, ti moraš biti u mom spotu, ti si moja katastrofa. Zazeli smo se, pošto onako voli da se šali, sve onako istetoviran, neobičan, pozitivan. Koje godine ovaj spot snimljen? Šta? Koje godine? Pa ovo ima godinu dana. Da, to je bio single, Marina i Kobac su isto radili, Dejan Milićević spot. Pojavljaju se i lepe devojke i lepi momci, vidite ovaj maser isto ovde. Ne, Bajković je... I ovdje si lepa, tako da. Pa naravno. Bajković je izuzetno zanimljiv. On je baš interesantan, da. Zanimljiv momak i vidjet ćemo u nekoj od sljedećih emisija da ga pozovemo. Tako da smo morali da zovemo ljude iz Zvezde da pitamo da li može iz uprave da se pojavi. Baš mi takav lik treba i eto, oni su nam ispunili želju. Da, dobro, i Bajković je to sad standardan u ekipi, tako da... Dobila sam nagradu za ovaj spot, zato što je interesantan i je kao naše, mislim, naše meksičke, španske serije što svi pratimo. Tako da mi se sviđa. Dobro, Gogo, dok se ne spremi Ivanov novi spot, možeš nešto da, šta ćeš nam otpevati sa novom CD-om? Pa ovako, obično
to je bar kod mene, kada pevač bira pesme, ono kao imamo više pesama pa ne možemo da se odlučimo, pa ti se u početku sve svide, pa ti se onda izdvoje samo kao dve, tri, ovo drugo mi se više ni ne sviđa, dok otpevam, dok uđem u studio, već godinu dana sam radila. Tako da mogu reći po prvi put, kao za onaj moj prvi CD Ljubavnica, kao sve mi se pesme dopadaju. Moram da pomenem, pored Marine i Kopca, pesmu Nagrade Kazna Radio Braja, onda Kome Zezi Kukao, to Sale Dinić, njegova supruga, i moram da pohvalim jednog dečka iz Podgorice koji je uradio tri teksta. Onda moram reći, eto, iza Željka Petronijevića, moj novi stilista. Dobro. Dejan Milićević, fotke, spotovi. Diže Pantelis i tako dalje, i tako dalje. Dakle, šta pevam? Ja sam probala sve. Zor. Jesi probala sve? Pa nisam baš. Nisam baš sve. Na vrhu i dnu, bila si tu ili jesi, ili si se osjećala nekada kada si bila onako na vrhuncu karijere, ljubavi? Pa vidi ovako, svi smo, samo što to neće da priznaju, svi imamo uspone i padove, što u privatnom životu, tako i karijeri, ali recimo nisam, hvala Bogu da se ona neću je bila na dnu, ali uvek čovek ima te, kažem, uspone i padove, kada se povuče ili, eto, tako da čovek može... Znači da bude i na dnu i na vrhu i da se osjeća opet lepo. Gledalci, te kako zanima ljubavni život lepotica kao što si ti? Pa moram da te to pitam, šta je sa... Jao, stari šarmer, mladiš. Šta je sa, eto, vezom koju si imala sa 4 godine mlađim muškarcem, čiji si identitet vešto krila? To si rekao 4 godine, kao da je... Ja sam pomisla ćeš reći 10, ako 4, to je ništa. Pa 4 jeste, dobro je upućeno. Pa ništa, bila sam par meseci u vezi s jednim momkom, inače ne volim o tome da pričam. Kada bude nešto bilo konkretno i bitno, bit će obavešteni. Da, inače se malo znao o tvojim momcima, nisi se pozivala u javnosti. Pa nisam u tom fazonu, neki sami zovu, slikajte, meni je to malo ružno, jer danas više niko ništa ne garantuje, šta će biti, dokle će biti, koliko će trajati. Ja mislim da to ljude ne treba da interesuje, nego već moj rad, moja karijera i pesma. A onaj ko bude bio pravi danas, šta nazvati pravi, onda ću ga prikazati. Ali onda se budeš udala. Pa, ako se budem udala, da će Bog. Onda ćete ga videti. A ti se dopada neko sada? Jel imaš simpatiju? Pa samo ti kažem, imam par simpatija. Jel da? Pa ćemo da vidimo. Ali sada uživam u svojoj slobodi i dobro je. Što kaže Zoran Milatović, tekstopisac. Da. Sjajni kadrovi, zaista. Gogo, jel ti se dopada spot? Da, sviđa mi se posebno ovi detalji u bazenu. Jel da? Da. U moru. To je u moru, da. Ne, bazen, more, onaj drugi deo. Ne, sve je pod vodom, da. A, ja sam mislila da je jedan deo u bazenu. Da. Eto, dakle, videli smo te neke letnje kadrove, kadrove, jeli, mora, lepih ljubavnika. Kako je tebi bilo na moru? Eto, sam htela njih da pitam kako je njoj bilo na moru. Oni ti mi kaže, kako si se provodio. Ovo je bio uvod da pitam tebe, ali sad ti pitam. Ne vezam, malo i tebe, neko da pitam. Pa, više sam se umorio nego što sam se odmorio, iskreno ti kažem. A ti? Si se odmorila? Pa, iskreno ti kažem, ja sam se umorila, pošto sam ja, ono... Jeste se sreli na moru? Čuli smo se, da. Više smo telefonom komunicirali. Taman on došao, ja morala da odem. Ovo leto sam najviše radila po Bosni i Hrvatskoj, a bila sam onako zvanično u Crnoj Gori. Tako da budem 3 dana u Crnoj Gori, pa odem, imam nastupe 3 dana, pa se opet vratim i tako ukupno mjesec i po dana, ali sam najmanje bila u Crnoj Gori. Da, a kako će biti u narednom periodu? Jel planiraš? Iskreno ti kažem, očekivala sam, bilo dogovorena turneja po Kanadi prvi put i došlo malo do nekih promjena, tako ćemo to ostaviti pred novu godinu. Tako da već evo sada menadžeri Bole, Branimir, kreću. Pa promocija albuma, to moram da kažem, moram u naredni 15-20 dana da organizujem promociju novog albuma, a zatim kreće i promocija novog albuma po Evropi. To što je trebalo u Kanadi, sad smo samo prebacili termine za Evropu, Austrija, Švajcarska, i tako dalje, i tako dalje. Je li tačno da je pao posao preko? Pa iskreno ti kažem, jeste, iskreno ti kažem, recimo, ne jurim sad, ne moram svaki vikend, nije kao pre, to se osjeća, ima dosta pevača, sada zaista ko izda dobru pesmu, to se sluša,
ti pevači dolaze. Ima recimo 5-6 pevača koji se izdvoje onako da rade non stop. Tako ti kažem, dok nisam izdala CD, bila sam ona zlatna sredina, sad kucam u drvo Muška lutka, omladina to voli, ja sam srećna. A kako je bilo ranije? Ako je sad lošije? Pa recimo do pre, da, kada sam se ja pojavila, kad sam izdala prvi CD, radila sam svaki vikend pa i radnim danima. A kada radiš, da, iskreno ja sam srećena, spadam u tu grupu pevača koja radi najviše inostranstvo, slabije radim ovde kod nas. Kad kažeš da si radio više, to je petak, subota, pa sreda, pa neki ponedeljak, kada su godišnjice, diskoteka i tako dalje, pa se to sad svelo sve na subotu, kada radiš negde petak, kada prođeš uspešno, znači to je stvarno zaista uspehom. Kada će beogradska publika, odnosno gde će moći da se čuje? Pa ne znam, pitaju svi hoće li biti neki koncert, iskreno ti kažem, o tome trenutno ne razmišljam, ono kada budem ja osetila, to će biti možda neka sportska dvorana ili hala, ništa ono kao previše neke arene. Pa pregovaramo, imala sam poziv za Bollywood Time Out, ali vidjet ćemo o tom potom da nam se termini poklopi, bit ćete obavešteni. Ivane, moram tebe da pitam, evo, budući da si se onako bacio na taj neki hip-hop, znaš da se dešava na domaćoj hip-hop sceni, jel bi izvojio nekog izvođača i kako uopšte komentariš? Znaš šta, po meni su baš dobri i jednostavno mi je čudno da ne postoji niko da nekako to kanališe, da ljudi dođu do informacije, nego sve što možda vidiš je na YouTube. A stvarno su kvalitetni i kad pođeš od toga da oni nemaju neke pare, a da se sami bore i da to naprave. A koga bi izdvojio, na primjer, kad kažeš kvalitetni, na koga konkretno misliš? Pa dobro, eto, šta znam, mogu da kažem Struka, Beograd sindikat, Džus. Pa dobro, sad evo i Gru, recimo, mnogo mi je drago da vidim da je Gru još raspoložen, pošto je on stvarno dobar i da radi. Dobro, evo imamo MC Stojan isto, ja gledam, on recimo, jedan od retkih, ne stvarno. Pa ne, zaista, ne moram da kažem, baš gde pevamo mi, gde idemo, ono kao vidim njegove plakate i gazde su zadovoljne, dečka znam, čao, čao, ali hoću da kažem da baš publika to hoće i mislim da sad opet se vi vraćate. Jeste, ja mogu da potvrdim, evo ja sam bio na koncertu u Bijelom polju, na spomen njegovog imena, kako sam ga najavio, delirijom je nastao. Znači da, deca su stvarno ludazni. Jeste, eto, pozdrav za MC Stojana. Jeste veliki pozdrav, retko ko će da pohvali neku kolegu ili kad, na primjer, čitala sam nekada Aca Lukas je rekao da ode da čuje, nekada sluša kolege da se provede, što kolege to možda ne rade. Ja recimo spadam u tu grupu ljudi koja voli da izađe, ja kad ne radim, hoću da izađem po Beogradu ili ako sam negdje u inostranstvu, pevam subotu, dođem dan ranije, recimo kod sestre u Cirihu, pozdrav za nju, ja obavezno izađem, da li je to Dado, Boba Rajović, Dare Bomara, znači Ceca, kad ima koncert, to što nam taj problem, dodem, zaista volim da se ja lepo provedem. I na nastupu Vesna Zmijanac. Jeste, bila sam da. Ništa, hvala vam puno na gostovanju. Hvala na pozivu. Puno sreću u daljem radu. Hvala i veliki pozdrav za vas, da kažem da ste divni. Pozdrav za sve gledalce. Hvala ti.